Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas! Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Kraljev naporan dan. Isporuka hrane! Zdravo, Bene. Zdravo, Holly. Danas pomažem tati jer je mnogo zauzet. Hvala vam, gozin Patuljku. Nema na čemu. Brzo do sljedeće isporuke. Ćao, Holly. Ćao, Bene. Tata, jesi li ti zauzet? Ja sam kralj Čičak. Ja sam uvek zauzet. Treba da završim puno važnih poslova. Ali sada ne radiš. Radim, vežbam mirno sedenje, a da ne zaspim. To nije posao. To je kraljev posao. I teže nego što izgleda. O, a šta još kralj radi? Drži govore, rukuje se i dosta maše. To zvuči zabavno. Mogu li da ti pomažem danas? Naravno, Holly. O, sjajno. Čarobni automobilu, vozi! Vidiš, prvi posao svakog kralja je mahanje. Malo je dosadno, ali ovako se radi. Pogledajte, to je kralj! Zdravo, zdravo! Zdravo! To je princeza Holly! Ćao! Ovo je zabavno. Dobro mahanje pravi čuda, gde god da kreneš. A gde idemo? O, da, dadilja Šljivka, šta prvo danas treba da uradim? Krstit ćete brod Patuljaka, vaše veličanstvo. Treba da krstiš brod. Pokazat ću ti. Princeza Holly i kralj Čičak. Sad ja držim govor. Vrlo dobro ste napravili ovaj brod, patuljci. Izgleda da je dobar. I siguran sam da ćete se lepo zabaviti. Želim vam lep provod. Sada razbijemo flašu svetlucavog vilinskog soka o bočnu stranu broda. A, gde je vilinski sok? Izvinite, vaše veličanstvo. Danas smo vrlo zauzeti. Zdravo, Holly! Zdravo, Bene! Idemo dalje, do naše sljedeće isporuke. Zdravo, Holly! Ćao! Proglašavam ovaj brod patuljaka dobrim i krštenim. Tata, šta ćemo sada da radimo? Rukujemo se i postavljamo pitanja. Zdravo, šta ti radiš? Ja zakucavam metal, vaše veličanstvo. Jako zanimljivo. Zdravo, šta ti radiš? Ja sam brodski kuvar, vaše veličanstvo. Jako interesantno. A šta ti radiš? Ja sam kapetan, princezo Holly. Jako interesantno. Tata, možemo li da se vozimo brodom? Molim te. Dobra ideja, Holly. Nikada nisam probao ovakve stvari. Kapitane, da li biste mogli da se provozamo vašim brodom, molim vas? Biće nam čast, vaše veličanstvo. Ovo je lepo, tata. Da, baš je lepo, zar ne? Ne znam ni sam zašto ovo nisam radio ranije. Da li biste voljeli da ručate, vaše veličanstvo? O, da, stvarno sam gladan. I ja. Telefon za vaše veličanstvo. Kažu da je dadilja Šljivka. Zdravo, dadilja Šljivka. Da, naravno. Odmah krećemo.
Dadilja kaže da moramo da se vratimo na posao. O, ali tata, ali šta je sa ručkom? Znam, ali ima još važnih kraljevskih poslova da se urade. Ali tata, ti si kralj. To znači da si ti glavni. Ah, Holly, svi misle da sam ja glavni, a u stvari meni stalno govore šta da radim. Kada ćemo ručati, Dadiljo? Nema vremena za ručak, vaše veličanstvo. Treba da sudite na vilinskom takmičenju voća i povrća. Kako to radiš, tata? Kako to radim, Dadiljo? Izaberete najveće. Princeza Holly i kralj Čičak. Ovo su finalisti, vaše veličanstvo. Ovo je paradajz, O, vrlo veliki. a ovo je jagoda. Također vrlo velika i crvena. Treba da održim još jedan govor. Bravo svima za uzgajanje ovih stvari. Sve izgleda vrlo veliko. A sada, bez daljnjeg odlaganja, sudim da je pobednik paradajz. Ili možda jagoda? Ne, paradajz. Tata, nastavljaju da koriste čarolije. Da, ovo se dešava svaki put. Zašto ne bismo probali da vidimo šta je ukusnije? Odlična ideja. Hajde da ih probamo. To će nam biti ručak. Prvo glavno jelo. Paradajz. Ukusno, a? A sada kao puding od jagoda. Divno. Njam. Oba su vrlo ukusna. Oba pobeđuju. Pa, gde je pehar? Nadam se da nisam zakasnio, vaše veličanstvo. Ne, baš na vreme. Vrlo dobro, želim vam lep provod. Zdravo, Bene. Zdravo, Holly! Ćao, Holly! Ćao. To je bilo ukusno. Sada bih malo da dremnem. Žao mi je, vaše veličanstvo. Nema vremena za to. Ali umoran sam, Dadiljo. Morate da održite još jedan govor na festivalu plesa, patuljaka i vila. Ja ne znam ništa o plesu. Kako da održim govor o tome? Tata, mogu ja da održim govor. Gledam te kako to radiš ceo dan. Odlično. Ti možeš da održiš govor, Holly. Princeza Holly i kralj Čičak. Vidi, kosan patuljak je doneo muzičke instrumente. Zdravo, Holly! To je bila poslednja isporuka. Sada možemo da se igramo. Možda si ti završio, Bene, ali ja još radim. Holly, vreme je za tvoj govor. Zdravo, svi izgledate vrlo lepo. Nadam se da ćete se zabaviti plešući. Želim vam lep provod. Želim vam lep provod! A šta se sad dešava? Sada ide teži deo. Treba da sedimo mirno i da ne zaspimo. Sada ćemo plesati u čast vašeg veličanstva. Koji užas. Još gore. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Hajde, tata, da plešemo. Šta? Ali... dobro. Možete li da svirate nešto malo modernije, a? Važim!
U pravu si, Holly. Kraljev posao je zabavan. To je bio naporan dan. Da, bio je.